Ovi mišljeni vojno to devojčica pritrči neka, pa ovaj, ovaj upijaš, pa tako, ali mi ćemo sami ovo pravi. Zaboravio sam jednu aktivnost, ali pre neki dan smo, ovaj, 11. novembra, imate Dom zdravlja. U Domu zdravlja ovaj, simpozijum Hadžiđokić, mislim da je urologija dominantno, ovaj, akademik Hadžiđokić i ovaj, profesor Bašić iz Niša imaju, to je ona urološka sekcija i tako da. Znači ide polako, ali preko, preko ograda. I to nije direktno u domenu grada, ali je lepo da bude u gradu. Jesmo uradili to. Thank you.